Od utorka su i u Pirotu na stazi pooštrene kontrole primene zaštitnih mera od širenja epidemije COVID-19. Na osnovu prvih informacija može da se kaže da Piroćanci poštuju propisane mere. Radimo zajedno sa institucijama i inspekcijskim organima iz okruga, tu je i policijska uprava nama na raspolaganju jer su izrazili spremnost da učestvuju zajedno sa nama u tim inspekcijama. Imamo neku redovnu koordinaciju sa njima jednom nedeljno. I mislim da zaista građani Pirota poštuju te mere koje su sprovedene. Situaciju u predškolskoj ustanovi ČKV-a Zmaj i pirotskim školama prati se praktično iz sata u sat. S obzirom na ovu situaciju koja vlada u Srbiji, mislim da je stanje u vrtiću normalno, kako mi ona rekla. Imamo 3 zaražene radnice koje su u izolaciji, imamo smanjeni broj dece, apelujemo na roditelje koji mogu da čuvaju decu kod kuće da ih ne dovode u vrtić, ali sve u svemu negde od 30-40% dece dolazi u vrtiće, njima takođe treba obezbediti da borave u sigurnim uslovima, da poštujemo mere higijene, da se nose maske, da to takođe rade vaspitačice. Slična je situacija i u školama, možda čak i bolja. Vasić ističe da za sada ima informaciju da je laboratorijski potvrđeno da je jedna učenica u ekonomskoj školi pozitivna na COVID-19. Kako je u opštinama Dimitrovgrad i Bela Palanka uvedena vanredna situacija, dat je predlog da učenici iz tih opština koji idu u škole u Pirotu nastavu pohađaju online. U nekim javnim preduzećima se takođe javio COVID, dakle naložili smo maksimalan rad od kuće, smanjenje rada sa strankama, poštovanje svih mera i nadam se da ćemo kao i do sada u Pirotu ocenjivati situaciju jeste kao nesigurnom, ali ne dramatičnom i mislim da smo nešto bolji u ostataka Srbije. To nije, kažem, to nije neki reper da se hvalimo, ali hoću da kažem da ako svi poštujemo mere, onda ćemo bezbolnije proći kroz sve ovo. Registrovano je nekoliko slučajeva COVID-19 i u javnim preduzećima.